Da li zbog straha od koronavirusa ili zbog vremenskih prilika, na obrenovačkim bazenima početkom nedelje tek po neki sugrađanin. Gradski štab za vanredne situacije usvojio je pravila po kojima će morati da rade svi javni bazeni na otvorenom. 11 novih pravila morat će da poštuju i posetioci obrenovačkih bazena. Odlukom Gradskog kriznog štaba odlučeno je da na kupalištima i otvorenim bazenima bude dozvoljeno po 40 ljudi na 1000 kvadratnih metara. S obzirom našu kvadraturu mi dnevno možemo u jednom momentu primiti 220 ljudi i mi ćemo se naravno toga pridržavati u sve ostale mere koje su propisane. Danas će biti razmaknute sve ležaljke na 2 metra. Obavezna dezinfekcija ruku, dezobarijere na ulazu su nešto što smo od uvek imali, ali i dalje to važi kod nas i ljudi će sigurno biti odgovorni prema sebi. Mi apelujemo na sve ljude da drže određenu distancu. Svi naši zaposleni u zatvorenim prostorima nosit će maske i adekvatnu opremu. Ja verujem da će ovo ubrzo proći, da ćemo imati lepu sezonu i da će vreme biti lepo i da će obrenovačani moći da uživaju na obrenovačkim bazenima. Pod suncobranom mogu da se nalaze samo dve osobe osim porodica sa malom decom. Zabranjeni su timski sportovi u vodi i na obali. Stolovi u baru moraju da budu udaljeni najmanje metar i po, a zabranjeno je i korišćenje tuševa i slačionica u zatvorenom prostoru. Neophodno je da svaki posetilac naših bazena najpre vodi računa o sebi, da bude odgovoran o sebi, da drži distancu, dakle i ako dođe na bazene da se ne približavaju baš preterano jedni drugima, znam da je to često teško, ali jednostavno da bi sve ovo brzo prošlo moramo svi biti odgovorni, primenjivati sve one mere koje je neko ko zna, ko se razume propisao, dakle zaista verujem u rad svakog stručnog lica i zaista ćemo to sve primenjivati sve ovo vreme, jer kada smo bili odgovorni u toku proleća sve ovo prošlo na najbolji mogući način za Srbiju, dakle na najbolji mogući način što se svega tiče, i ja verujem da će ova situacija, da ćemo iz ove situacije izaći kao pobednici. S obzirom na to da pojedini članovi kriznog štaba smatraju da kupanje u bazenima na otvorenom nosi određene epidemiološke rizike, veoma je važno da svi posetioci budu odgovorni i pridržavaju se svih propisanih mera.